Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo adžiku, aromatični dodatak jelima, stari gruzijski recept. Idemo! Prvo što ću raditi, iseckat ću povrće koje nam je potrebno za ovaj recept. Prvo ću iseći 2 kg tikvica, odstranit ću im krajeve i seći ih na komade koji će biti adekvatni da li ćete ih mleti u mašini za mlevenje ili u blenderu. I tako ću iseći sve tikvice. Kada smo isekli ovako tikvice, 2 krupnije šargarepe iseći ćemo na komade. Kad sam isekla šargarepu, potom ću jednu veću crvenu papriku odstraniti seme i iseći isto na komade. Evo ovako. Kada sam isekla papriku, sada ću kilogram paradajza iseći na krupnije komade. Očistimo središnji deo i samo ga isečemo. I kada sam iseckala paradajz, na kraju mi je ostalo 6 čenova belog luka da je iseckam sitno. Sada ću iseći 2 ljute papričice. Vi možete po ukusu i više iseći. Ja ću ih sada ovako iseći na kružiće. Sljedeće što radim, stavljam svo povrće u blender, krećem prvo od paradajza. I ovako izblendiran paradajz sipat ću u šerpu. I nastaviti da meljem ostali paradajz. Kad sam završila sa paradajzom, ubacujem tikvice. I sada ćemo usitniti i tikvice. Evo, na isti način sam usitnila i tikvice i njih preručujem u šerpu i tako ću nastaviti sa ostalim tikvicama da je usitnjam. I kada smo izblendirali tikvice, na isti način ćemo šargarepu i papriku zajedno usitniti. I u šerpu sipamo šargarepu i papriku. I sad ovako pripremljeno povrće stavimo da se kuva, povremeno mešajući dok ne proključa. I evo, od momenta kada proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 20 minuta povremeno mešajući. I evo, posle 20 minuta krčkanja, dodajem sitno iseckane ljute papričice. Sada dodajem 100 g šećera, dodajem 120 ml ulja, dodajem 140 g paste od paradajza i dodajem sol. Dodat ću sada punu supenu kašiku soli, promešat ću i kada malo proključe, istopi se so, onda ću probati da li mi odgovara ili trebam da dodam još soli. Znači, so dodajete po ukusu. I kada smo sve promešali, nastavljamo da kuvamo još 10 minuta uz povremeno mešanje. I evo, naša adžika je gotova i sada ću je sipati u sterilisane tegle. Punimo tegle do vrha. I tako punimo sve tegle redom. I kada smo napunili tegle, potom ih čvrsto zatvorimo sa poklicem. Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo kuvani paradajz za zimu. Idemo! Prvo što ću raditi, 3 kg paradajza iseći ću na kriške. Paradajz ću očistiti od ovog središnjeg dela i iseći ovako na kriške. I tako ću raditi sa paradajzom. I ovako isečen paradajz stavljam u blender. Zatim sameljite sav paradajz u blenderu. I ovako samleven paradajz sipat ću u šerpu i nastaviti dalje da meljem.
I evo ovdje imam sok od 3 kg samlavenog paradajza i sada dodajem 80 g soli i 200 g šećera. To ću sve promešati da se malo rastopi i nosim na šporet da se kuva 30 minuta uz povremeno mešanje. I dok nam se sok od paradajza kuva, ovdje sam pripremila u jednu šerpu vodu i čekam da proključa. A sada ću pripremiti ceo paradajz, birate sitniji za blanširanje. Zasečemo ga gore, napravimo krstić i tako idemo redom svaki paradajz. Kada je voda proključala, spuštamo paradajz u proključalu vodu i blanširamo 1 minut. I nakon 1 minuta blanširanja vadimo paradajz i spuštamo u hladnu vodu da odstoji minut do 2 da bismo lakše skinuli ljusku. U toku kuvanja paradajza skidajte penu i povremeno mešajte. I evo nakon 30 minuta kuvanja dodajemo 100 ml alkoholnog sirćeta 9% i kuvamo još 2 do 3 minuta uz povremeno mešanje. Evo paradajz je kuvan, ovaj ucelo paradajz se ohladio i sad možemo da ga oljuštimo od ljuske. Evo vidite kako se to sad lagano skida. I ovako oljušten paradajz odložimo u jednu posudu i tako uradimo dok sve ne oljuštimo. I sad ovako u prethodno sterilisane tegle stavljamo ceo paradajz, spuštamo i punimo tegle. I sada u tegle sipamo sok od paradajza. I tako ćemo puniti sve tegle. I sad ćemo zatvoriti ovako napunjene tegle, čvrsto sa poklopcem i nosimo na pasterizaciju. I sad ću raditi pasterizaciju. U jednu šerpu stavila sam na dno krpu da tegle ne bi šetale, da se ne bi sudarale i sada ćemo naliti sa vodom. Sipajte vodu. Evo, otprilike do ovde. I nosimo na šporet i od momenta kada proključa ostavimo da se pasterizuje 30 minuta. I evo pasterizaciju smo završili i sada ćemo ovako tegle ostaviti da se ohlade u ovoj vrućoj vodi. Nakon toga ih nosimo u podrum da stoje na tamnom i hladnom mestu da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj sok od paradajza. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo paradajz sos, savršen dodatak jelima. Idemo! Ovdje imam 4 kg paradajza koje sam oprala i prvo što ću raditi, iseći ću ga i očistiti ovaj središnji deo i ovako prepoloviti i pripremiti za blendiranje. I tako ću odraditi sa paradajz. I ovako očišćen paradajz stavljam u blender.
Ovako sam mleven paradajz, sipam u šerpu i ponavljam postupak sa ostatkom paradajza. Paradajz sam izblendirala i sada stavljam da se kuva. Od momenta kada proključa, kuvaću ga 45 minuta uz povremeno mešanje na nižoj temperaturi. Dok se paradajz kuva, za to vreme ću 4 veće glavice crnog luka iseći i pripremiti, staviti u secka i usitniti. Tako ću odraditi sav luk. Evo, usitnila sam luk u secku i sada posle 45 minuta kuvanja naše paradajza odvojit ću 2 kutlače u jednu činiju i ostavit ću sa strane. U kuvani paradajz dodajem usitnjen luk, sve ću to promešati i nastavljamo da kuvamo ovako na nižoj temperaturi, povremeno mešajući sat vremena. I evo, nakon sat vremena kuvanja, sada ćemo dodati začine. Dodajem 300 g šećera, dodat ću čilija po ukusu, dodat ću 2 supene kašike soli, kasnije ćemo probati da vidimo da li treba dodati još soli. Dodajemo karanfilić u zrnu, par komada, 1 kašičicu mlevenog bibera, dodajem malo mlevenog cimeta i to dodajete po ukusu i 150 ml alkoholnog sirćeta 9%. Sad ćemo sve to lepo promešati i pustiti da se kuva jedno 15 minuta. Sljedeće što radim, 2 glavice očišćene belog luka usitniću u secku. Ovako usitnjen beli luk dodajem u paradajz, u sos, promešat ću, pustiti da se kuva, da beli luk pusti aromu, a u ovaj paradajz sok što smo na početku odvojili dodajem 2 supene kašike gustina i to ću sada lepo sjediniti da nema grudvica. I ovako sjedinjen sok od paradajza i gustin dodajem u sos, sve ću lepo promešati i nastavljam da kuvam još 5 minuta i naš sos je posle toga spreman da se sipa u tegle. Tegle sam sterilizovala u rerni i vruće su i sada dodajem vrući ovaj kuvani sos, sipamo i punimo teglice do vrha. Kako se bude hladio, tako će se i sos još više stegnuti. I idemo punimo sve ostale tegle. Inače, ovaj sos je idealan za picu, za špagete i za dodatak kuvanim jelima. I kad smo napunili teglice, zatvaramo sa poklopcem. Ovako čvrsto zatvorimo i pripremimo za odlaganje. I ovako napunjene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti postepeno da se ohlade i sutradan kad se ohlade nosim na tamno i hladno mesto sa ostalom zimnicom da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj paradajz sos. Prijatno!